I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Znam da dugo nisam snimao, ali sam rekao, zato što dugo nisam snimao, želim da vam napravim jedan video koji je u biti i prank i nije prank, tako da lajkujte video za još ovakvih klipova, subscribe-ujte se na kanal, idem na tih 6000 subscribera, rekao sam, znači na 6000 subscribera radimo giveaway, tako da date taj subscribe, bacite like na ovaj video i zapratite naravno Amira dole, u link će biti dole u opisu. Tako da, ja se dugo nisam čuo sa Amirom zbog nekih razloga, to je nebitno sada zbog čega, nije bila nikakva svađa, nije bilo ništa, nego bukvalno samo iz nekih privatnih razloga i nisam se javljao njemu, nisam se javljao dugo njemu, nekih 4-5 dana, to je za mene njega dugo, zato što svaki dan smo prije i pričali i igrali igrice i snimali klipove skupa. I ja se dugo nisam javljao Amiru, zbog jednog razloga. Tako da, lagujte klip, tako da ćemo ga sad zvat i vidjeti da li će se on nama javit. Ne znam baš da li će, ono, da li će da prihvati to ili ne. Ali nema veze, tako da vi bacite obavezno like na ovaj klip, subscribe-ujte se na moj kanal, upalite zvonce, ali kao što vidite, sad smo malo na višem nivou. Kad kažem na višem nivou, mislim na ovaj nivou, niđe veze. Bacite like, subscribe-ujte se na kanal, kao što sam rekao, i možda da krenemo ovaj video. Eee! Onaj, pa gdje si ti jeboga, da? A šta, nemaš, nema ti, ne znaš se javit, a? Pa jer ja napišem poruku, neko da ti govorim. A kome je spisao poruku? Pisao te, ja. Nisi, vala, pisao, meni ima 5 dana. Uvidim, reko, ne zoveš, voda, reko, šta li ti je bilo, reko, da se nije šta naljutio. Pa buras, ja moram ja uvijek zvati, da ne moraš ti nekad javit sam. Ne moram zvati rade. Pa, a što ja moram zvati? Pa ti se stariji, a ti se spodite... Pa kako vezi imaš sam ja stariji, buras, ja moram vas zvati. Glupo mi malo je rad, moraš ti nazvat nikad. Pa more, pa što ne zoveš? Šta ima? Nemoj ti meni baš sad šta ima, nemoj ti mi jesak ti. Veš kad će s tebi, pa ozbiljno te pita. Kakve struje? Dobra frizura, dobra. I šta ti je koji brat, nema. Ima više od tebe, ran. Slušaj, ja sam konto ovako... Pa konto sam šta ja znam, ne znam ni ja. Jer rade, ne javljaš se ovo ono, mislim, nije nešto ko prije, ne znam. Ideš na žice s tim, nek ja moram prizat. Brat, ne znaš se sam javljati, jebom majku, ostat te moram ja zvati u Dominiku. Igramo. Ran, igramo Fortnite, ti se ljutiš, izlaziš iz kala, pa ne, nije veze. Gdje se neće ljuti? Pa ja, rane moj, ne znaš nazvat, ne znaš ovo, ne znaš ono, ja te nešto pitam, ti nećeš. A nije meni problem nazvat, vidim Foxinu, ajde neće ga smeta, ti neki ti sad. Ma ne veze je to, balan, joj, ne veze je to, znaš nekad nazvat ja ranemo, mislim ide na kurac, sve lijepo, išlo, razumiješ, zvali, igrali igrice sad na jednom, ono. Jebi ga. A jebi ga, pa nemoj jebi ga, ja rane rekneš, neću se s tobom i ja idem iz svog života, šta mi riga. A ne javljat se prvo, onda poslije kažeš da sam ja kriga. Ha? Nije da neću s tobom, ja sam Dominika blokirao, neću sa njim i tačka. Pa dobro,
Ne javljaš uvijek sve ovo prije, niti još da igramo, niti još ikoji glinac. Jer ako ti smeta, ili smeta na mene nešto što ja radim, nešto drugo, reci slobodno i gotovo. A dobro, a nisam ti jednu stvar rekao, iskreno. Koju? Jel, jesi li me zajebao? Idi, usnimio sam te! Tu! Tu! Vidiš tu! Tu si ti bio, ljudi, lajkujte ovaj klip. Znači, moram biti 60.000 lajkov. Kako sporedno, smoreno, ali nije tu! Zato još ti mene nazvao na drugim. Normalno. Dokonta nisam dugo snimio klip, ne znam šta bi snimio, a rekao da snim ovaj klip. I taman bi se ušlo. Ali nisam te htio više zabavati, rekao da ne prekineš i da te ja opet zovemo, da se ti niješ ja, pošto se naljudio. Tako da bacite like na ovaj klip. Žucan, no dođe ovaj klip. Bacite like na ovaj klip, hvala puno na gledanju. Hvala puno što ste mi rekli na ovome. Da prankujem Amira, tako da pišite mi još dolje ideja u komentarima. Šta dalje da radim. Tako da kao što sam rekao, lajkujte klip, zapratite njega. Opet neće da snima, ja ga tjeram, on neće. Mislim, to je normalno. Tako da hvala puno na gledanju, vidimo se sljedeći klip. Ćao. Jesi bio dobro prankan? Dobar je bio prank. Ko fol, a? Čuj, ko fol. Ajmo, šta to oblita? Ne znam ja. Aj, vidimo se.